devojka. Imam koleginicu jednu s fakulteta iz Trstenika, Julijana, devojka se zove, se bavi glumom. Julijana Prisić. Mlađa je malo. Ne znam tako. Znaš, brate, Dragana s nogu. Znala sam da će ovo da uradi. Ne, ja sam ovo uradila više da upanem, zato što mi imamo našu dragu Marinu. Pa rekao ja da počnemo priču o ovim ljudima. Znate li vi Marinu? Znaš Marinu. Znaš Marinu, brate. Je li Marina tu sa nama? Čujemo li se? Tu je Marina, dragi kolege. Da li me čujete? Jasno i glasno. Kaka je koba. Kaka je Lidl naš. E, moram samo da kažem, naš zvuk pomalo kasni, ali tu smo, pre svega veliki pozdrav, dakle, za sve naše gledaoce i za sve vas, dragi moji, u studiju. Navikli ste od mene da obilazim raznorazne umetničke trenutke i lepo je reći da... Da, iako, nije hladno, nije hladno, dakle, zaista vreme je predivno. Ovde do duša gde se ja trenutno nalazim jeste malčice hladnjikovo, ali nije frka, sve za umetnost, što se kaže. Dakle, super je što u ovim trenucima, kada dosta stvari ne radi, nekako izložbe ipak funkcionišu, pa se ja tako danas nalazim u bioskopu Balkan, nekadašnjem, gde je takođe jedna super izložba koja se zove U gudurama Amerike. A iza mene je ni manje ni više nego jedan jugo, a sve o tome ispričat će mi, dakle, i umetnik Radoš Antonijević. Pre svega, dobar dan. Mnogo mi je drago da ste pristali da pričate, dakle, za emisiju Špic. Šta mi ovde imamo prilike da vidimo? Dobar dan. Pa ovo je jedna skulptura koja se zove Jugo Amerika. Zapravo napravljena je od školjke automobila, od običnog automobila Jugo, koji je isečen po osi simetrije, sužen jedno 70 cm i ponovo zavaren. I onda se dobila zapravo jedna nova limuzina, odnosno jedna onako šklopocija sa jednim limenim buretom na krovu. I to je taj neki objekat koji evocira taj oblik koji je postojao, taj auto koji je deo nekog našeg iskustva iz poslednjih možda 20 godina, 30 i dalje se vozi iako se više ne proizvodi. A meni je... Ja bih rekao da Jugo ne uništi. Pa ne uništi je koliko smo i mi ne uništivi, zato što moramo da živimo. I to je meni zapravo bila jedna super ideja za ovu priliku, za ovu izložbu koja se zove U gudurama Amerike, gde smo nas trojica, Nenad Malešević, Mladen Miljanović i ja, zapravo pokušali da napravimo svako sa svoje strane po jedan rad koji konotira Ameriku kao neki prostor ili kao neki, kako bi rekao, kulturni milje ili zapravo kao amerikanizaciju, možda kao neki globalni fenomen. I meni se učinilo, meni kao skulptoru, da je zapravo Jugo Amerika super mogućnost da napravim neku vezu između našeg iskustva Balkana i neke Amerike koja je nekako ušla nama pod kožu, makar kroz pop industriju, kroz pop kulturu, kroz filmove, ali eto i kroz neku našu industriju, pa smo imali tako automobile Jugo Ameriku, Jugo Floridu, jel tako, ušla je nekako u naš govor i u našu svakodnevicu. A takođe bih vas pitala, da li je taj baš model Juga, imali smo prilike da gledamo i u nekim američkim, ja mislim, filmovima, da je čak i proglašen kao za, ja mislim, najgori auto u Americi, ili tako neka je priča bila? Pa jeste, znači, od negde 1987-8, čini mi se, pa do negde 92-3 je trajao projekat koji se baš zvao Jugo Amerika. Taj projekat je bio zapravo izvoz Juga i tog automobila u Ameriku. I tako da se jedan broj automobila našao tamo na tržištu i nije baš prošao slavno. Počelo je tako prvo što su ga zapravo tamo po američkim standardima morali na nekako usaglasiti sa njihovim standardima, pa je recimo fabrika dobila neku uputstvo da mora da napravi nekih 400 prepravki recimo na automobilu, i onda posle tih prepravki je on krenuo u neku prodaju. I naravno ima puno nekih viceva, recimo o Jugu, da kao zadnjeg stakle zapravo služi da vam se ne smrznu ruke dok ga gurate i tako svašta. Mislim, njega prate razne simpatične dosetke njegovih korisnika, pošto stvarno
on je dugo trajao, pa se dugo i menjao taj standard. Mislim, ja se dobro sećam, pošto sam tih godina, da je on zapravo bio jedan super uklopljen auto na samom početku kad su ga smislili i prvi put napravili. Ali usled dugog trajanja sve se menjalo, a on je ostajao isti. Duša, draga Jugo. Da, da. Ja predlažem, ako se slažete, da mi krenemo da vidimo još jednu, jel tako, još jedan Jugo moment. Ajde, tako ću ja to da nazovem. Dakle, da prošetamo i u još jedan deo ove super izložbe, da vidimo još jedan delić Juga. Mi ćemo sad stati ovde, to je isto, je li tako? Šta biste nam mogli reći vi? Pa ovo ja to zovem kao neku nekom serijom, zapravo ovo je recimo taj neki treći komad koji nosi isti naziv Jugoamerika, pa ih ja samo vodim kao pod 1, 2, 3. Zapravo, to su neke intervencije, ja tako zapravo uzmem neki objekat, pa onda uradim neku intervenciju na njemu, koja njega nekako učini ga jasnim za sagledavanje, učini ga atraktivnim, a zapravo nam omogući da malo i razmišljamo o tom objektu, odnosno o nekom kontekstu u kome taj objekat nekako doživljavamo. Da, da. Znači, ovog Jugo, naravno, ne možemo da izbegnemo taj kontekst Jugoslavije, ne možemo da izbegnemo kontekst neki lokalni, ali ne možemo da izbegnemo čitavu tu istoriju koja se desila u vreme dok je on bio aktualan, i meni je to zapravo taj glavni narativ. Ali što se skulptorske strane tiče, onda ja uvek gledam zapravo kako mogu sa tim objektom ili sa tim oblikom koji taj objekat ima da napravim jednu atraktivnu vizualnu situaciju koja će se nekako dobro uklopiti u čitavu priču. Tako, da vam otkrijem jednu stvar, ako mogu. Uspelo vam je, stvarno. Jako je interesantno. A ja bih voljela samo naše, dakle, moje kolege da pitam. Kolege, da li vam se sviđa Jugo? Ovo su braća Jugo. Ovi, tako sam ih ja slobodno nazvala. Da li vas možda interesuje još neka priča ili imate još neko pitanje, dakle, vezano Marina, za mog gosta i Marina, za braću Jugo? Ovo je pravi prevoz za beogradske gužve. Znači, širine još i uže od skutera, motocikla. Ovo, za Branko Most, autoput, ma dušu dalo, brete. Znaš, po sredini, ono, samo... Ja mislim, kolega, da naručimo 3 komada. Samo, ne daj Bože, ja dune vetar, e. Može 3 plus komada. 3 popola. Može. 3 plus komada, dakle, da možemo svi da se vozamo i da mu stavimo gume i da mu stavimo sve što treba i da ovako idemo. Samo ali da prenesem umetniku, kažu kolega, da je ovo fantastično da se baš u ovoj varijanti vozi kroz, dakle, naše beogradske ulice da se izbegne gužva. Čest je taj komentar da je to neka kao da se izbjegne gužve, da se lako parkira između drveta i u nekoj maloj šupljini koja ono uvek nam ostane na parkingu. U svakom slučaju, ono što je bila moja intencija je zapravo da pokažem neku svevremenu našu neuništivost i prilagodljivost svim situacijama. Pa čak i u tom smislu kada su uslovi pomalo surovi i na našu štetu, jeli, kad se pričaju vicevi o nama, da zapravo mi tu situaciju prihvatimo i iskoristimo da napravimo korak dalje. Takvi smo mi Jugosloveni, ja bih to slobodno rekla, takav je dakle i naš dragi Jugo. Kolege, ja predlažem dakle da slobodno dođete i vi i dragi gledaoci u prostorije nekadašnjeg bioskopa Balkan da posetite dakle ovu izložbu, a već u emisiji Špic u narednih nekoliko dana očekuje vas jedan zanimljiv prilog upravo sa ovog mesta. Tako da, ovo, pozdrav. Sad kad je rekao, kao često čujem taj komentar, to ti ono, ko kad ono ženi kažeš lepa si, ona kaže znam. Znaš, koja to priča sad? A jeste! Pa gde je on čuo taj komentar često? Aj, samo mu ti i nama reći, gde je on to čuo? Koliko posetilaca je bilo? Koliko? Pitaj ga koliko je posetilaca bilo. Ja stvarno ne znam. Mare, najveća. Koliko je do sada ljudi posetilo izložbu? Dakle, ja moram da vas pitam, interesuje moje kolege. Jer ja nemam tu informaciju. Pa nemam ni ja tu informaciju, ali s obzirom da se izložba sinoć otvorila u 9 časova, znači danas je zapravo prvi dan i verovatno je to jedan manji broj ljudi, dok se prosto malo informacija i ne postane javnija i ne proširi, da. I naravno dok se ne popravi malo ovo vreme, bilo je hladno ovih dana, ali mislim kako se popravlja da će Beograđani... Biće. Dolazit će i vidjet će. I ovo je sjaja jedan prostor, mislim da treba ponovo da kažemo da je zapravo ovo je neki, ja bih to tako nazvao, bioskop Balkan, nekim novim multimedijalnim centrom
koji ima razne programe i razne sadržaje. Jedan od tih sadržaja je ovo i mislim da će on negde, da on ima sjajan potencijal zapravo da bude nešto što je baš Beogradu nedostajalo, da bude u centru grada, a da bude dinamično mesto gde se može doći na izložbu, na neki koncert i na neku neobičnu predstavu koja bi se očekivala pre za, ne znam, neku Berlin, neku zapadnu Evropu i tako. A biće, pogotovo sad nakon ove emisije, da vam ja kažem, jer smo mi jako gledani, sada ima da nahrle ljudi, morat ćete da ih sprečavate da uđu, verujte mi. Dakle, kolege, ja se nadam da ste dobili odgovore na sva vaša pitanja, pa da se polako rastajemo. Zdravo. Zdravo. Zdravo, Mare. Ljubimo te, Mare, hvala ti. Nismo baš dobili odgovor na sva pitanja. Gospodin očekuje samo Beograđane. A što smo mislili mi? Pa kaže kao, nadam se da će Beograđani, a šta ćemo s ljudima sad iz Obrenovca? Znači ja da ne idem putam. Dobro. Tebra, replay, man. Ej, očekujemo album i očekujemo to rokanje neko. Znači, gde snimaš? Pa, znaš, ono, varira sve. Čas kod jednog, čas kod drugog, vrate, tako da. Nemam kao, nisam stacioniran kao u studiju. Koliko će bude pesama, otprilike? Pa, možda najviše 10. Topino? Da, da. I verovatno ću single po single, znaš, pošto ja dosta, znaš, ševam sa žanrovima, tako da, ono, vidjet ću. Evo, pitaju gledateljke, jesi single? Da, single sam. Kako se single? Hvala te. A lagano pogledaju u mene ovamo kad je to rekao, tako da ništa, gledateljke. Da, kao, vi gledate Anđelo, a on gleda, ne, ti gledaš Anđelo, a Anđela gleda tebe. Da. On je špicu. I evo, Đus je spojio dvoje ljudi. Čak i to radi. Provodađija, brate, broja. Eto tako, hvala ti puno. Moramo da vratimo bratu 5 minuta što si ono ti rekao. Naravno, to je to. A tebe očekujemo nekom drugom prilikom, jel' tako? Naravno, pravno. Gledamo beatbox u Njorku, brate, street. Znači, na ulici, on je street od New York. Gde pobeže, brate? Pa si mi rekao. Pa dobro. Pa dobro, mogla. Nema, ajde sad. Gledamo street od New York, beatboxing, brate, kako to rade preko... U Subwayu. Pitat ćemo ti nešto vezano za to posle. Push it, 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 push it
Tarapapa. E sad pitao je ko pazi jednu konstataciju da odradimo samo. U Njujorku, znači, kad se voziš metrom, tip, znači, imaš tu neku relaciju od Queensa do Bronxa, nebitno. Čovjek ladno, po ure, vidiš njega. Koje je godine ovo bilo, brat? Ovo? Ko izgleda nešto skorije, jel? To je kad sam bio sa ženom i djecom pre 25 godina, ja mislim da je bilo. A ovi likovi, brate, u busu izneverovali, svi blice, brate, zaslijepili bitboksa. Jesi nekad ono, tako čista mira u prevozu ili negdje na ulici ili nekoj prodavnici krenu, ono... Brate, da znaš da koliko vežbam da mi se desi i to, brate, ono, tipa na ulici ili negdje. Efekat iznenađenja, brate, to volimo.